I kroz svoje dela to pokušava i dan danas, a u tome mu mnogo pomažu i Zoran i Nina Ćosić, duo koji od nedavno u Muzeju Narodnog pozorišta izvodi na jedinstven način pripovetke jednog kaplara, što je upravo delo Branislava Nušića. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste došli. Bolje vas našli. Pripovetke jednog kaplara su Nušićevo vrlo interesantno delo o kome se malo zna. I eto, vas dvoje ste došli na ideju da napravite jedan scenski igrokaz, da tako kažem, koji je jedinstven i ne tako uobičajen. A s druge strane, znamo da umetnost kao voda uvek nađe put, pa ste se tako i vas dvoje obreli u Muzeju Narodnog pozorišta sa ovim delom. Pa to je njegova prva objavljena knjiga. Ja, kad sam pročitao prvi put pripovetak jednog kaplara, zapravo nisam ni znao da je on to pisao. Sasvim slučajno sam došao do knjige u kojoj postoje njegove pripovetke. I očekivao sam potpuno drugi sadržaj, ali kad sam pročitao, a čitao sam na jednom javnom mjestu, u jednom kafiću, prvih nekoliko pripovedaka, počeo sam da plačem. Bilo onako sramota jer nije baš uobičajeno da se to u tom javnom objektu radi. Da, ti si ratana na duša, šta ćeš? Tačno, da, ne može čovjek protiv sebe. Mene su te njegove pripovedke uzbudile, potresle i ja sam imao neku potrebu da od toga nešto napravim u pozorišnom smislu. I onda smo u nekoj našoj zajedničkoj saradnji došli do te forme koja je vrlo zanimljiva, inspirativna, upravo zbog toga što je potpuno svedena. Ono što je interesantno, dobro, vi ste bračni par, ali zanimljivo je da je to što sad rekao, vrlo je kamerno, vrlo je svedeno, ali s druge strane tu muzika, nemoj mi zameriti, ali kolika je tvoja uloga u toj priči, toliko i muzika oplemenjuje sve to. Mi smo se nekako trudili da zajednički taj tekst prosto iznesemo. I ono što je neka moja uloga u svemu tome je da nekim muzičkim jezikom ispričam isto ono što on govori kroz te priče. Tako da, vrlo interesantno je to kako sam ja došla do tih, do te muzike koju sam, to nisam ja, nisam ja pisala muziku, to nije moje stvaralačko delo, ali sam prosto našla neke kompozicije naše, prepoznala partiture, da, neke delove koji prosto se sažimaju sa tim što on govori, vrlo interesantno. To je period, samo da bude jasno, znači to je period koji se događa između dva balkanska rata. On priča o tom periodu. To je period srpsko-bugarskog rata. To je jedan krat koji se odvio do krajem 1885. na 6. I te njegove pripovetke su prosto proizvod njegovog ličnog iskustva, jer on bio učesnik u tom ratu kao kaplar. I te priče su potresne, dirljive. To nije jednostavno za gledanje, nije jednostavno ni za izvođenje, jer sadržaj tih njegovih priča je toliko bolan i potresan da ljudi plaču. Upravo to je interesantno, zato što od Nušića svi očekuju komediju, svi znamo Nušićeva dela koja su ga proslavila, koja su i dan danas aktuelna, a s druge strane, zato sam rekao, interesantna priča, zato što pripovetke jednog kaplara su manje poznate, a zaista, što se kaže, bi u žicu kada je dušu pisao. Pa direktno, mi smo probali, ja sam stvarno 3 ili 4 godine pokušao toga da napravim, pre svega monodramu, jer je idealna partitura za monodramu, prosto u prvom licu, linearna je priča, ima dosta događaja, likova, ali meni sve što sam smišljao kao lik, nekako mi je bilo, nisam se dobro osjećao, dok nismo na tim našim zajedničkim probama u stanu došli do nekog zaključka, da je zapravo najbolje da tu priču koja je takva kakva jeste, koja je bolna i koja uznemiruje i uzbuđuje, da se direktno prenese, bez posredništva nekakvog lika koji bi sad tu publiku uveo u tu kao čaroliju. Da smo se lišili bilo čega vizualnog i to nam je, to je onako prvi utisak koji kao odvaja od nekih drugih predstava, što to nema vizualnog, to je prosto koncertna varijanta. Ne, morate pitam, je li plakao i na probama dok je čitao? Ne, iskreno, sam pokušao da se... Jesam na jednoj, zato što jednu našu probu je naš sin gledao, zavaljen u krevetu, i on je rekao, ajde vidim šta vi to radite. I sad u pripovetkama jednog kaplara ima jedna pripovetka koja se zove Šinjel, i u kome ratnici u jednom šinjelu nađu pismo koje je upućeno mrtvom vojniku od strane njegovog oca. I ja sad dok sam to pismo čitao, gledao sam rođeno dete kako to onako sa izvesnom pažnjom sluša,
ali naravno paralelno sa mojim... Da, i onda te je to postaklo da i sam na neki način preživiš. Vrlo je onako uzbudljivo nastavljeno. Kada pričamo o pozorištu i generalno, umetnici su danas skloni da izbjegavaju ovako kamerne i intimne predstave. Svi očekuju da bude nešto pompezno, svi hoće veliku scenu i tako dalje, ali eto, vas dvoje ste zaista potvrdili da praktično taj zapadni sistem koji postoji već godinama, da nešto i kamerno i intimno može da zaživi i da zaista prebaci rampu, što se kaže, i prenese emociju, je moguće i kod nas i u makom prostoru. Mislim da nam je i publika razmažena u tom smislu, jer dosta sam puta čula reakciju posle predstave, ovo je tako divno, tako je počesno, ali tako je tužno. Ljudi su nekako željni da stalno bude nešto veselo, da stalno bude nešto što će ih zabaviti, što će ih opustiti, ali i nešto što ima neku tešku priču, može da bude uzvišeno i može da bude nešto što to plemeni, tako da je to neka naša nova misija, novi cilj, da to nekako prosto drugačije prenesemo ljudima. Hvala mnogo što ste došli u Tačno 9. Eto, Pripovetke jednog kaplara, Muzej narodnog pozorišta, i vidimo se na sljedećem izvođenju. Hvala vam. Hvala i vama.